18. sednicu Odbora za zaštitu životne sredine. Želim da pozdravim naše goste iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, pre svega ministarku profesorku dr. Snežanu Bogosavljević-Bošković, zatim Mladena Mladenovića, vršilaca dužnosti pomoćnika ministra sektor za pravne normativne poslove, Slobodana Erdeljana, vršilaca dužnosti pomoćnika ministra sektor za zaštitu životne sredine, Aleksandru Došić, načelnik odeljenja za zaštićena područja ekološku mrežu, Slavicu Stojanović, višeg savjetnika u sektoru za zaštitu životne sredine, Aleksandra Vesića iz sektora za zaštitu životne sredine i naše saradnike na zelenoj stolici, Aleksandru Knez Milojković iz nevladne organizacije za zajedničko dobro, Bratislava Poprašića iz Kruševačkog ekološkog centra, Stevana Petrović iz Beogradske otvorene škole, Tanju Petrović iz Mladih istraživača Srbije, Draganu Ranđelović iz Društva mladih istraživača Bor i Gordanu Grujić iz Udruženja Oaza iz Beograda. Sve vas pozdravljam i konstatujem da imamo kvorum, a nemamo još, ja se izvinjavam, nisam gledao ovaj, to posla sad, nema kvoruma. Šta se dešava sad sa kvorum? Dol su u sali, verovatno sad. Ne, mi gledamo na ekran. Ajte, molim, vidite sad. Da dođu iz sale, prekinu raspravu. Dobro. E, odlukuj sam. Nema veze, odlukuj gosta, molim te. Nema razloga. Evo samo gospodin Momo Čovjekov za slovo i imat ćemo evo, Madame Mladenović tu. Vi ste tu, ali nas nema. Sad ćemo i mi. Evo, sad ćemo i mi. Samo da se ulogujemo. Traje, da, pa ima i drugi odbori, pa... To je ono ako hoćete. A koje je to tačno? 22. Ako želite. Da. Njega sam nagledala i citirala da je zato kom se dao. Pa samo dobro odrežite za ovu smanju. Dobro. Jesu. Hoćemo. Samo još jedan da se uloguje pa možemo. Dobro. Jesmo li? Konstatujem da imamo kvorum i stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Znači, dnevni red je prva tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o nacionalnim parkovima i druga tačka razno. Da li možda neko, izvinjam se, ima predlog za neku dopunu dnevnog reda? Ako nema... Glasat ćemo ovako, malo tehnika nam oko tog glasanja, za dnevni red samo za tajla. Molim vas da se izjasnite ko je za ovako predložen dnevni red. Ručno, da. To je uvijek najsigurnije, tu ne možda omane. E, hvala vam lepo, konstatujem da je jednoglasno prihvaćen dnevni red. I prelazimo na rad. Pre predlaska na utvrđen dnevni red predlažen da usvojimo zapisnik 17. sednice odbora održane 1. oktobra 2015. godine. Možeš to staviti? E, stavljam na glasanje. Ovde možemo već elektronski. Zapisnik sa 17. sednice. Neće ni to. Molim vas ručno i to da se izjasnimo. Dobro, hvala vam puno. Konstatujem da smo jednoglasno prihvatili zapisnik sa 17. sednice.
I otvaram prvu tačku, razmatranje amandmana na predlog zakona o nacionalnim parkovima. Dobili smo mišljenje vlade o amandmanima i ja predlažem odboru da se izjasnimo u dva glasanja. Prvo glasanje je da za one amandmane koje je vlada prihvatila, drugo da bude za amandmane koje vlada nije prihvatila, s tim što bih želao da izdvojimo jedan amandman i da se posebno na njemu odboru izjasni. To se radi o amandmanu na član 22. Molim da se izjasnite u ovakvom predlogu za glasanje. Ko je za, ili imamo sa... E, sad imamo tehniku. Izvolite. Zahvaljujem, zaključujem glasanje i konstatujem da je od 10 ukupno prisutnih 9 bilo za, jedan poslanik nije glasao, te konstatujem da smo... Nije bitno. Konstatujem da smo prihvatili predloženi predlog. I sad ćemo preći na upravo šta je vlada prihvatila. Vlada je prihvatila sledeće amandmane. Na član 7, koji su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević, na član 11, koji je podneo narodni poslanik Mladen Lukić, na član 17, koji je podneo narodni poslanik Momo Čolaković, na član 18, koji su zajedno podneli narodni poslanici Milorad Mijatović, profesor Branko Đurović, Milena Bićanin, Ivan Bauer, Vladimir Marinković, Vesna Besarović, Momer Bačevac, Meho Merović, Branka Bošnjak i Nestorović Ljiljana. Zatim na član 21 koji je podao narodni poslanik Vladimir Pavićević, na član 21 koji je podao narodni poslanik Zoran Živković, na član 21 koji zajedno podao narodni poslanici Dejan Nikolić, Borislav Stefanović, Gordana Čomić, Ivan Jovanović, Dragan Šutanovac, Balša Božović, Aleksandar Jerko, Goran Ćirić, Vesna Martinović, Vesna Marjanović, Jovana Jovanović, Jovan Marković i Ilja Ćorović. Zatim na član 22 koji su zajedno podao narodni poslanici Zoran Živković, Vladimir Pavićević, na član 22 koji zajedno podneli narodni poslanici Dejan Nikolić, Borislav Stefanović, Gordana Čomić, Ivan Jovanović, Dragan Šutanovac, Balša Božović, Aleksandar Jerkov, Goran Ćirić, Vesna Martinović, Vesna Marjanović, Jovan Jovanović, Jovan Marković, Aida Ćorović. Zatim na član 22 koji zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić i magistar Dejan Čapo. Na član 23 koji su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Ninoslav Stojadinović, Snežana Malović, Biljana Hasanović Korać, Goran Bogdanović, Branka Karavidić, Slobodan Homen i Blagoje Bradić. Na član 23 koji je podneo narodni poslanik Vladimir Pavićević, na 23 koji je podneo Zoran Živković i na prilog predloga za koje je podneo narodni poslanik Mladen Lukić. Prema tome, to su ovi amandmani koje je vlada prihvatila. Vlada je prihvatila amandman i na član 22. koji su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojišić, magistar Dejan Čapo, koji glasi za rad u stručnom savetu ne prima se novčana naknada. Znači, mi smo već glasali da ćemo o ovom amandmanu razgovarati i posebno za njega glasati, a sad stavljam na glasanje amandmane koje je vlada prihvatila. Prvo otvaram raspravu da li neko po nekom amandmanu od tih prihvaćenih želi reći. Ako ne, ja vas molim da se izjasnite za amandmane koja je vlada prihvatila, koja sam pročitao. Zahvaljujem se, konstatujem da je od 10 prisutnih svih 10 glasova za, znači jednoglasno smo prihvatili sve amandmane koje je vlada prihvatila. I sad prelazim na ovaj amandman 22, uzimam sebi obavezu da... Iako je ga vlada prihvatila, znači ja ću ga ponoviti, radi se o amandmanima koji su zajedno podeli Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojišić i magistar Dejan Čapo i glasi za rad u stručnom savetu i ne prima se novčana naknada. Znači, ako mi sad njega prihvatimo ovo, on postaje sastavni deo predloga zakona. Ako mi odbacimo ovaj amandman, onda on ide na raspravu, pa već Skupština će reći za ili protiv. Ja sam u toku plenarne rasprave govorio oko ovog amandmana, u stvari ne oko amandmana, govorio sam oko ovog člana zakona, izneo sam neki svoj stav da ovde se radi o stručnom savetu koje treba da angažujete neke ljude, 5 stručnih ljudi, koji svojim radom, znanjem i svemu tome treba da doprinesu radu tog nacionalnog parka. Ovde se amandmanom traži da oni rade besplatno. Ja sam čovjek koji smatra da sve ono što će neko prihvatiti da radi besplatno, to neće biti urađeno kako treba. To je neki moj stav, zato što znam kako to u praksi ide. Znate, svi mi krenemo s nekim entuzijazmom, voljom, ljubavlju i hoćemo to. Jedan dan, prvi put ili drugi put krenemo u tu priču, a onda imamo neka druga posla, nemamo taj jednostavno interes koji je jedini pokretač, nažalost, onoga što čovjek u svom radu želi da radi.
Tako da smatram, sa druge strane, da svako ko radi i ko je uložio mnogo napora, znanja i truda da dođe do tu poziciju, da može da bude član tako jednog stručnog saveta, zaslužuje zato da dobije i neku nadoknadu. Znači, to je neko moje mišljenje. Ako već hoćemo da imamo taj stručni savjet, ako hoćemo da on radi kako treba, ako hoćemo da on doprinese ukupnom stanju nacionalnim parkovima, mi moramo i da platimo to znanje, to angažovanje i taj rad nekih ljudi. U suprotno, mi dolazimo u neku drugu situaciju, nažalost, koju je u našem društvu već toliko evidentna da postaje smešna, a to je da onda te ljude za njihov rad pokušavamo da nagradimo na neki drugi način. I onda mi ulazimo u neku crnu zonu bez ikakve veze. Mislim, i plaćamo funkcionerima visokim neke plate koje su opet smešne, a sa druge strane onda pokušavamo da im nadoknadimo ono koliko bi oni u stvari trebali legalno da dobiju. Ja ne znam, ova država mora jednom da razmišlja o legalnosti svog trajanja i života. Ovako stalno ide nešto, ne, nećeš, imat ćeš malu platu, on će ti dati neke upravne odbore, pa da ti nadoknadimo ono što ti u stvari treba da dobijaš za svoj rad. I onda ulazimo stalno u neke sive zone, crne zone, bez ikakve veze, I demagoški ćemo sad ovde pravdati da ne, ti ljudi neće dobiti par, onda ti ljudi da bi imali neku osnovu volju da to rade, onda će im ti nacionalni parkovi pokušati neke privilegije ili nešto da im guraju ispod ruke, šta će nam to u životu. Mislim, to su neka moja uopšte razmišljanja, ne samo za ovaj stručni savjet, nego uopšte u funkcionisanju ove zemlje. I tako sam nas tamo izlagao, tako ću stav zadržati i danas. Normalno, to vas ništa ne obavezuje. Mi imamo predlog amandmana, mi imamo čak i da je vlada to prihvatila, pa ja vas molim, eto, otvaram raspravu oko tog člana 22, pa da postavimo glas samo za njega i to je to. Hvala lepo. Izvolite. Ko? Aha, izvolite Gordana Zorić. Izvolite, Gordana. Zahvaljujem. Pa, potpuno se slažem sa vašim iznetim mišljenjem i zaista smatram da u jednom tako visokom stručnom telu u kome bi trebali da sede po pravilu doktori nauka, jel? Koji treba da rade jedan vrlo odgovoran posao, da odlučuju o funkcionisanju nacionalnih parkova, o zaštiti nacionalnih parkova i svemu onom što podrazumeva brigu o nacionalnim parkovima, da to ljudi tako visokog nivoa obrazovanja rade besplatno. Prošla su vremena kada se to radilo iz nekog entuzijazma, to je možda bilo 45. do 50. godine, te godine su davno prošle. Svi mi znamo kolike su nam plate i koliko je vrednovan rad visoko obrazovanih ljudi i ako je to prilika da oni svoje znanje na neki način i unovče, zašto da ne? Pa svugde se to u svetu plaća. A da ne pričamo o tome, odete kod advokata za savet, advokat će vam naplatiti. Bez 20 evra neće vam dati advokatski savet. A sad da neko radi u stručnom radnom telu, na kraju krajeva, odnosno stručnom telu, stručnom savetu, da gubi vreme, da eventualno, verovatno je to skopčano i sa putovanjem, ako se sednice održavaju u nacionalnom parku ili gde već, kako god, da to sve radi bez nadoknade, mislim da je stvarno besmisleno. I da sigurno je, što reče kolega Blažić, niko neće prihvatiti, možda prvi put, ali posle toga više ne, i šta smo uradili. A ako to stavimo u zakon, onda smo zapečatili. Znači, nećemo moći da izmenimo bez zakona, što je najgore. Znate, bez izmene zakona nećemo moći da menjamo. Tako da, mislim da ne treba ovo staviti u zakon. To je moje mišljenje. Zahvaljujem se. Zahvaljujem. Izvolite, Nada Lazić. Pa, u ime predlagača, pošto je naša poslanička grupa predložila, ovo je bio upravo test. Test da vidimo da li vladajuća većina kroz ovo vidi mogućnost da eventualno zapošljava partijske ljude i tome slično, a koliko je iskrena želja da stručni ljudi pomognu radu, da se mi nešto razumemo. Postoji Zavod za zaštitu prirode republički, postoji pokrajinski. Ako je i jedna oblast pokrivena strukom u ovoj zemlji u kontinuitetu, bez onog, sad ću da te ukinem pa ću da te formiram, to je Zavod za zaštitu, to su Zavodi za zaštitu prirode i mislim da je to neprikosnoveno tako. Po meni i po nama, mi ovaj savet nismo trebali ni formirati.
ajde da budemo iskreni. Upravljači su, dali smo im na upravljanje, isto tako okupili stručne ljude i znaju šta rade, znaju svoj posao. A oni koji bi u ovom radu stručnog savjeta učestvovali bi bili upravo ljudi koji iskreno žele da pomognu u određenim situacijama. Ne bi se oni sigurno sazivali za svaku sitnicu, ako uzmemo u obzir koliko je tu struke prisutno kroz sve nivoe. Pogledajte pokret Gorana Srbije, odnosno pokret Gorana Vojvodine. Mi smo tamo svi iz čistog entuzijazma. I ta se organizacija 55 godina nije ugasila. Zato što je bazirana na iskrenosti ljudi koji se tim poslom bave, odnosno koji u tome svemu učestvuju kao volonteri. Tako smo i mi želeći u ovoj eri štednje. Puna su novine i usta su pone svima štednje. Vidimo da se na svakom koraku na svim stvarima štedi, na neširim priču na ovom odboru i nije ni mesto ni vreme. I sada pričati da bi to bilo da se ta nadoknada dobija, ne znam koliko i ne znam šta. Pa jel imamo prosvetni savjet koji ne možemo nikako da formiramo, iako se tu nadoknade dobijaju? Pa i to teško ide. Ako ljudi od struke, i rekli ste sa univerziteta i tako dalje, ne osete ovo kao i neku svoju, ako hoćete, i stručnu i patriotsku dužnost, onda ne vredi ni pomagati im da budu plaćeni. Po nama, taj savjet bi se sazivao samo u određenim situacijama, po određenim pitanjima i stvarno od iskrene želje da se pomogne. Šta god vi odlučite, mi ostajemo pri svom amandmanu, a vi kako god odlučite. To je samo naš stav. Hvala. Zahvaljujem. A vi ćete ponovno, dobro, izvolite, doktorka Gordana Zorić. Htjela sam samo da dodam, mislim da nema potrebe da se to stavlja u zakon. Da to može pod zakonskim aktom da se reguliše. Nemam ja protiv da to bude, znači ne radi se o tome, da ja imam protiv da to bude neplaćena aktivnost. Ali prosto, ako stavimo u zakon, onda smo mi zacementirali, mi to ne možemo da menjamo, ali ako se to reguliše pod zakonskim aktima, kao što se to reguliše recimo po lokalnim samoupravama, znači lokalne samouprave su u pojedinim situacijama same ukinule nadoknade za aktivnosti u upravnim odborima, znate? Znači, to je razlika. Inače, ja nemam protiv... Da promenimo zakon ako do to dođe. Ali je to mnogo duži put, mnogo je lakše podzakonski akt promeniti nego, znači prosto to je ništa. Jasno, mislim, nema što se mene tiče, nije problem. Dobro, zahvaljujem. Da, mislim, što se tiče, da će on, dalje treba da bude stavljeno, ok, moglo se i tako razmišljati da on uopšte ne postoji. To nije sporno. Ali mišljenje je da ako postoji, ja sam u svojoj diskusiji rekao da bi obavezno u tom, od pet članova tog savjeta, treba bude jedan predstavnik Zavoda za zaštitu prirode i jedan predstavnik ministarstva. Prvo zbog tog nekog povezivanja i zbog tog što na neki način određene informacije, sve to trebalo tim ljudima dati. Oni da iščitaju samo ono što ih čeka, da bi dali neko svoje stručno mišljenje, zahteva jedno ozbiljno vreme. Ovo se ne radi o nikakvim pokretima, ni nevladim organizacijama, se radi o stručnom savjetu, angažovanje izuzetno stručnih ljudi. Sad, pozivajući se njihov patriotizam, ja mislim da svako za svoj rad treba da dobije nadoknadu. A patriotizam je neko osjećanje koje mi treba da sprovodimo, ali mislim da, znate šta, ti ljudi ne mogu da jedu patriotizam. Ovde se ne radi sad o emocijama, ovde se radi o radu, nečemu što vi radite, da li za to treba da dobijete nadoknadu ili ne. Samo se to pitanje postoje. Možda bi ti ljudi došli da rade i možda će se odreći toga, možda će oni dati to u nacionalnom parku, ali naše je kao države da tu neku zahvalu za njihov rad, to je nagradim. U tome se radi, mislim. Ništa, hvala vam. Izvolite dalje, ko želi. Dobro, ako nema, ja stavljam na glasanje sad. Imamo predlog da... Šta da se izjasnimo? Sad možemo da glasamo. Da se izjasnimo o amandmanu član 22. To je znači da amandman glasi za rad u stručnom savetu ne prima se novčana nagrada. To ko je za? Protiv, pardon. Dobro. Ništa, zaključujem glasanje. Konstatujem da je od 10 prisutnih za glasalo 2, protiv je bilo 3, 5 se uzdržalo. Izvinite, samo trenutak.
Dobro. Sad je neka nova instrukcija, se izvijem. Moramo napraviti pauzu da se iskonsultujemo. Pa ćemo nastaviti. Molim vas, sačekaj. 22. Obavili smo konsultacije. Različito sa mišljenja, ali definitivno ćemo ispoštovati što je vlada predložila. Većinom je to usvojeno, tako da ja vas molim da glasamo, znači na amandman za 22 koje je vlada prihvatila za rad u stručnom savetu prima se novčana nadoknada. Izvolite. Zahvaljujem. Od 11 prisutnih, 11 je bilo za, niko protiv. Konstatujem da je ovaj amandman prihvaćen i na taj način postao sastavni deo zakona. Dobro. To je suština demokratije, da vi nekad morate da u interesu većine žrtvujete neke svoje stavove. Imate stav, pa kad većina kaže da nije ispravno, onda vi morate glasiti kako većina kaže. Upravo se to i sad ovde dogodilo. Nastavljamo, znači, sa amandmanima koje vlada nije prihvatila. I daću reći ministarki samo sekund da da svoje obrazloženje. Izvolite. Zahvaljujem, poštovani predsedniče, uvaženi narodni poslanici. Zaista mi je zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama i bilo mi je zadovoljstvo kad sam na raspravi u načelu čula od nekih poslanika da sam im nedostajala na prethodnoj sednici. Zbog toga ćemo se truditi u buduće maksimalno da, ako se predsednik saglasi, da iskoordiniramo dobro ove sednice, da bih ja došla da budem prisutna. Jako me zanima šta ovde se dešava. Ja uvek pošaljem svoje dobre saradnike. Znam da mi oni sve tačno prenesu, ali evo, potrudit ću se da na narednim sednicama prisustvujem maksimalno koliko se bude moglo, a verujem da mi... Vi verujete da sam ja zaista previše opterećena i angažovana, ne mogu da stignem svude gde bih volela. U svakom slučaju, ovaj zakon, imali smo priliku da čujemo o njemu puno od mene, ja sam govorila u ime svojih saradnika koji su radili stručno na pripremi zakona, ali i od narodnih poslanika. Mislim da je dobar zakon, mislim da je bilo možda vreme i ranije da bude donešen, ali od kada je ova vlada formirana i od kada sam ja na čelu ovog ministarstva, mi smo se zaista angažovali, radili smo brzo i ovo je nekako najkraće vreme za koje je moglo ovaj zakon da bude predložen. Sa pažnjom smo pregledali sve amandmane koji su prispeli na ovaj zakon i stručne službe su dale svoje odgovore. Ja sam pogledala te odgovore, ali sam ih i naknadno gledala za vreme vikenda i došla sam do zaključka da bismo još neke od ovih amandmana koje su naši poslanici vredno pripremili i predložili mogli da usvojimo. Ja sam se sada konsultovala i sa pravnicima u cilju da oni budu i pravno mogući. Oni su se saglasili da bi oni mogli zaista da budu pravno prihvatljivi. I evo ja predlažem da mi usvojimo još sledeće amandmane. Predlažem da to budu amandmani usvojeni uz podršku Odbora za zaštitu životne sredine. Dakle, amandman na član 2, tačka 3, podneli su ga Nenad Čanak i grupa poslanika. To je u mojoj evidenciji 2 ovaj amandman koji je u grupi odbijenih amandmana. Znači, član 2, tačka 3. Jeste, izbisali smo. Znate kako, obrazloženje koje su dale pravne službe, stručne službe, je po meni u redu, ali je malo komplikovano, pošto je uopšte ovo izuzetno stručna problematika i smatram da ne bismo komplikovali zakon i komplikovali objašnjenje da treba usvojiti amandman, da on prosto ništa posebno neće umanjiti na vrednosti ovog člana, tako da eto i to su bili neki razlozi koji su bili moj motiv da predložim saradnicima da ga prihvatimo. To je još jedan znak
eto da želimo zaista maksimalno da uvažimo napor svih poslanika i poslanika iz opozicionih redova i da sa njima zajedno dođemo do najboljeg predloga, teksta predloga zakona. Zatim predlažem da se usvoji i član, ovaj amandman na član 2.9, to je amandman koji su podneli narodni poslanici Ana Marija Viček, pastor, Balint Pastor i ostali. Marija, evo, i ovo je prihvaćeno, drago mi je da je i vama drago. Sledeći amandman koji takođe predlažem da bude usvojen, to je amandman na član 22, koga su podneli narodni poslanici Milorad Mijatović i jedna velika grupa narodnih poslanika. Suština amandmana odnosi se na to da se bliže precizira postupak za predlaganje i izbor članova stručnog saveta nacionalnog parka. To je, znači, moj predlog da bude prihvaćeno. Sledeći, 19, samo moment, sledeći ovaj amandman koji predlažem takođe da bude prihvaćen je amandman na član 23 stav 3. Predložili su poslanici Dejan Nikolić, Borislav Stefanović i drugi. Dakle, amandman se odnosi na pravno-tehničku redakciju ovaj teksta, odnosno jednog dela teksta, jedne rečenice. Mi smo u startu taj amandman odbili zato što smo prihvatili amandman 12 koji je slično imao konotaciju od poslanika Pavićevića i Živkovića, ali mislim da i ovaj amandman zavređuje pažnju i da možemo da ga prihvatimo. Ja sam razmišljala da je amandman na član 23 koji je podneo Milorad Mijatović i grupa poslanika takođe bude prihvaćen, ali mi sada kažu da u samom tekstu obrazloženja amandmana umesto upravljača trebalo bi da stoji ministarstvo. Tako da ako može da se izvrši ta ispravka sada, ako može, onda bismo mi bili radi da i ovaj amandman prihvatimo. Podnosilac ako može. Tako je. Mi ćemo onda u plenum. Podnosilac amandmana bih sad ćemo reći. Dobro. Tako da, eto, verujte da sam i ja, iako nisam po struci pravnik, juče u nedelju sedela i ozbiljno se bavila svim amandmanima i predlogom zakona, sve sa ciljem da pomognem svojim pravnim službama i da zaista, eto, koliko je maksimalno moguće, izađemo u susret svim predlozima naših narodnih poslanika koji su konstruktivni i koji mogu biti ugrađen u ovaj tekst i meni je zadovoljstvo što će ovo biti jedan zajednički zakon pozicije opozicije ministarstva, jer sada će biti otprilike 18 amandmana koji su usvojeni. Hvala lepo. Zahvaljujem. Izvolite, Ana Marija Viček. Odjavili ste se, odustajete. Ja se čuje, dobro, ok. Ja se zahvaljujem, pošto je gospođa ministarka upravo rekla da je prihvaćen amandman, ja bih voljela čisto objašnjenja radi zbog čega smo mi smatrali da je ovo izuzetno bitno. Nije od krucijalnog značaja, naravno, da bude sastavni deo ovog zakona, ali mislimo da, ali smo pretpostavili, odnosno predložili da se i sport i rekreacija unesu među ciljeve, naime i u ovim našim nacionalnim parkovima već postoje takve aktivnosti koje sadrže sport i rekreaciju, međutim postoje ponekad problemi sa dozvoljavanjem održavanja nekih sportskih rekreativnih manifestacija, čisto zbog toga jer neki od javnih preduzeća nacionalnih parkova smatraju da nisu nadležni za odobravanje, sad unošenjem ovih reči sport i rekreacija
rekreacija, verovatno neće doći do toga, jer tu postoje takvi tradicionalni događaji, odnosno sportske manifestacije koje mislim da bi trebalo podržavati. Zahvaljujem se. Zahvaljujem, gospođi Viček. Reč dajem gospođi Lazić Nadi. Se zahvalim na ova dva, iako ja u principu ne volim zahvaljivanje za ovakve stvari, tu smo zbog posla, a ne zbog činjenja jedni drugima, ali hvala na razumevanju što ste prihvatili. I jedna stvar vezano za član 25. Ja znam da u ovom momentu ova priča o nadležnostima prosto ne vredi da je ponavljam. Samo očekujemo kod zakona o zaštiti prirode, tu će opet biti test. Da li smo mi pogrešili sada kada insistiramo da u ovom zakonu vezano za nadležnosti Vojvodine to stoji decidno, ili će zakon o prirodi pokazati da je to zapravo bilo samo odlaganje i da će se kod zakona o prirodi zapravo i onaj ostatak nadležnosti, ali ajde da ne budemo maliciozni i zlosutnice. Nego jedna druga stvar. Mi smo ovde dali i još jedan amandman, odnosno deo u ovome. To je stav 3 za koji smatramo da treba promeniti. Naime, u osnovnom članu stoji ovako, u vršenju nadzora nad radom upravljača ministarstvo može da zahteva i tako dalje. Mi smo smatrali da ta reč može, prosto ne može da stoji. Ona ili zahteva ili ne zahteva da upravljač daje izveštaj o radu, pa onda, ne znam, obaveštenje o vršenju poverenih poslova i tako dalje. Znači, smatramo da treba izbaciti to može i da taj stav 25. bude da ministarstvo zahteva od upravljača i tako. Jer vi ste odgovoru dali samo ono što se odnosilo na našu primjedbu o nadležnostima. To je stav 3 u članu. Da, ovo što se odnosi na nadležnosti, to smo elaborirali, to je. Ali ovo se odnosi na nešto što je ukupno i što mislimo da bi moralo da bude jasno u članu. Ne može, ono, mogu da tražim, ne mora da tražim izveštaj. Da, dobili smo, u kome ste nam rekli, samo vezano za... 22. Aha, da. Hoćete da pročitam ja taj zakon? Brisati može. Konkretno, amandman član 25, predlog zakona, gospodine narodni poslanici, Nenad Čanak, Bojan Kostić, Olena Papuga, Nada Lajić, Đorđe Stojić, Dejan Čapo, koji glasuju. Član 25, predlog zakona, nakon stava 1, dodaje se novi stav 2, koji glasuju. To je onaj vezano za autonomiju. E, imaš onda stav 3. Dobro, stav 3, da, menja se i glas i u vršenju nadzora na radom upravljača ministarstva, pod 1, zahteva izveštaj o radu, pod 2, zahteva obaveštavanje izvršenja poverenih poslova. 3. Upozorava na neizvršavanje poverenih poslova, 4. Daje saglasnost na akt unutrašnje sistematizacije i 5. Izdaje obavezne instrukcije i vrši druge poslove u skladu sa zakonom kojim se uređuje državna uprava. To je bio kao vaš predlog na član 25. Drugi deo, praktično drugi deo onog vašeg amandmana na isti član. Da. Ovo je stav... Izvolite. Ne, jasno je, samo sad... Nego zbog celine. Ako možete da napravite novi, da prekomponujete... Aha, ispravite. Da ispravite, da izvojite samo taj deo, ukoliko predsednik dozvoli, mi to, taj deo bi mogao da se... I da vidimo kako izgleda to. Ja mislim da se na plenumu da... Čudi mi da se išlo u procedu. Samo da se izdvoje taj, stvari kao poseban Da, i kroz ispravku, da. Kroz ispravku. Znači, inače nije to bio razlog zbog čega je bio odbijen, nego ovaj prvi deo. Dobro, zahvaljujem. Dobro, ako nema više nikakvih diskusija, ja ću ova 4 amandmana koje je vlada prihvatila staviti na jedinstveno glasanje. Znači, radi se o amandmanu član 2, koji su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojić, magistar Dejan Čapo, na član 2, koji su zajedno podneli narodni poslanici Ana Marija Viček, Balint Pastor, Arpad Fremont i Zoltan Pek. Radi se o amandmanu na član 22, koji su zajedno podneli narodni poslanici magistar Milorad Mijatović, Branko Đurović, Milena Bićanin, Ivan Bauer, Vladimir Marinković, Vesna Besarović, Muamer Bačevac, Meho Merović, Branka Bošnjak i Nestorović Iljana. I na član 23, koji je zajedno podneo narodni poslanik Dejan Nikolić, Borisa Stefanović, Gordana Čomić, Ivan Jovanović, Dragan Šutanovac, Balša Božović, Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Vesna Martinović, Vesna Marijanović, Jovano Jovanović, Jovan Marković, Aida Ćorović. Znači, od ta 4 amandmana se sad izjašnjavamo. Vlada ih je sad prihvatila i ja ih stavljam na glasanje. Molim vas da se izjasnite.
Hoćemo bre, Ivana, čekat ćemo te. Zahvaljujem, zaključujem glasanje, konstatujem da je od 10 prisutnih svih 10 glasalo za, jednoglasno smo znači prihvatili amandmane koje je vlada naknadno prihvatila i oni kao takvi je ih normalno prihvatio i odbor. E sad, glasamo o onim amandmanima koje smo ranije pročitali da nisu prihvaćeni, izuzev ovog amandmana, ova dva amandmana koja ćemo videti da li će izvršiti ovu tehničku ispravku, pa će oni doći na sednicu. Stavljam na glasanje ove amandmane koje vlada nije prihvatila, da se izjasnimo. Proći smo tih amandmana, šta? Je li tako? Ne prihvatamo amandmane. Ne prihvatamo amandmane, da. Pa normalno. Vlada ih prihvati i mi njih prihvatamo. Smo za, dobro, zaključen glasanje, konstatujem da je 8 glasalo protiv i konstatujem da mi takođe kao odbor nismo prihvatili amandmane koji su podneti. Zahvaljujem se, otvaram drugu tačku dnevnog reda, razno. Da li neko pod tačkom razno ima nešto doda, oduzme? Nema. Imam ja, ako izvolite, može. Izvolite, kako da ne. Vi već imate ovaj... Predsedniče, ja bih predložila da mi sada iskoristimo ovu priliku kada smo svi zajedno, da se dogovorimo za ove zakone nove koji će brzo biti u skupštinskoj proceduri. Ja sam potpuno razumela želju narodnih poslanika da se više priča o temama iz životne sredine i pošto smo danas tu i tu su moji saradnici, žela bih, ajde ne moramo dogovoriti tačne datume, ali prosto da u narednom periodu organizujemo javna slušanja o izmenama i dopunama zakona o zaštiti prirode, izmeni i dopuni zakona o zaštiti životne sredine i izmeni i dopuni zakona o upravljanju otpadom. Dakle, ako ste vi saglasni, mi smo pripremljeni, spremni smo, samo, kažem, termine da ugovorimo. Evo, tu je zbog toga danas došao i gospodin Vesić. Dakle, kako vi mislite, kako poslanici žele, mi ćemo se prilagoditi i možda je i bolje da pre nego što dođe do Skupštine budemo mi zajedno ovde, da to sve izanaliziramo i onda će manje biti dilema kada bude direktno na raspravi u načelu u Skupštini i po amandmanima. Evo, mi smo spremni i raspoloženi. Moram da kažem poslanicima, upravo idem sa ove konferencije o klimatskim promenama, to je pripremna konferencija koja se održava, koju smo organizovali u oči ove konferencije u Francuskoj. Izuzetno su zadovoljni i francuska ambasadorka i nemački ambasador i Devenport i predstavnica UNDP-a. Dobili smo sve pohvale. Naše pohvale su i vaše pohvale. Ako ministarstvo dobro radi i odbor za zaštitu životne sredine i obratno, tako da želim da kažem da zaista se maksimalno trudimo da u svakom pogledu damo maksimalan svoj doprinos. Zahvaljujem vas. Zahvaljujem se. Ja pre nego što dam reč, ja ću samo nešto da kažem kako je došlo do ovoga. Mi smo na sednici odbora analizirali u stvari tu neku saradnju pre nego što zakon dođe u predlogu u Skupštinu. Da li ovaj odbor i Zelena poslanička grupa i članovi Zelene stolice imamo na neki način, ne radi se o pravu, ali mogućnost da pre nego što on bude predlog još u nacrtu, damo neko svoje mišljenje i da ga već tada eventualno nešto menjamo. Ne govorim ja, mi možemo menjati amandmanima neki zakon kad smo mi u koncepcijskom smislu potpuno saglasni, ali kad se radi o neka dva potpuno suprotna, ajde kažemo, gledišta na jedan problem, onda nije loše da napravimo kao jedan vid javne rasprave u ovoj skupštini sa ovim odborom, sa zelenom grupom, sa zelenom stolicom i onda tu malo neke stvari kroz dijalog i kroz raspravu
ispravimo i tada, ili ne ispravimo, nije opšte bitno, podržimo, ili i tada da to ode na vladu i dobija formu predloga i onda kad dođe ovde u ovu skupštinu raspravu, da nama bude i lakše i da nema tu velikih onda suprotstavljanja ili nekih velikih diskusija. Mislim, to je ideja da na takav način napravimo jednu saradnju, da olakšamo jedan drugom priču, da vama olakšamo da kroz neka naša mišljenja, stavove, možda vi ispravite nešto što ste propustili, a vi nama da objasnite možda nešto što mi u datom momentu imamo pogrešno stav ili mišljenje i na taj način da dođemo do nekog zajednička. Eto, to je ideja i to je bio predlog kako da funkcionišemo. Pogotovo što nam dolaze ova tri vrlo bitna zakona i čak možemo razgovarati u strateškom smislu da li da idemo na te izmene i dopune ili da podvučemo crtu, da sednemo, napravimo neke timove i napravimo nove zakone i krenemo od početka sa jednom opštom jednom pričom o životnoj sredini, ali upakovano da je jedan drugi zakon malo jedan drugom smeta, nego da napravimo stvarno nešto, ćemo izaći pred Evropu i pre otvaranja pogleda 27, pokažemo da smo mi nešto kapitalno krenuli, hajde ne znamo od početka, ali da smo napravili neko jedinstvo svih zakona koji su sastavni deo životne sredine. Izvolite, Vesić, ti si prvi, tako, ako... Ja sam dao... ja se izvinjam, ja sam dao gostu... ne znam, ovde pošto piše gost, ja ne znam... Predstavnik ministarstva, ali treba da ima prednost, pa mogu ja na kraju kako... Može, pa da se ponovo javite, izvolite. Izvolite, Vesiću. Pa znači, uvaženi gospodine predsedniče, uvaženi narodni poslanici, članovi odbora, meni je isto takođe čast i zadovoljstvo da budemo ovde danas s vama i nadam se da ćemo više vremena provoditi u budućnosti zajedno, upravo pokušavajući da rešimo sva ona nagomilana zaostala pitanja u oblasti zaštite životne sredine. Hteo bih da napomenem, čisto eto da znate, a to je istina i suština, evropska regulativa vam je kao pokretna meta. Taman se usaglasite s nečim, ona se pomeri i pogotovo u oblasti zaštite životne sredine, gde stalno se događaju neke drastične promene u direktivama Evropske unije. I vi taman krenete da usaglašavate sa jednom direktivom, a ona se promeni, morate ponovo da idete da usaglašavate sa nekim izmenama, dopunama, amandmanima i već šta god da je. Tako da pred nama je težak period stvarno i zahtevna oblast, znate i sami, veliki zadatak, ogroman zadatak. Ja se slažem s vama, gospodine predsedniče, apsolutno da mi treba da idemo u nove zakone. Međutim, mi smo imali sad ovo, što bi se reklo, privremene mere koje se odnose na to da moramo u oblasti upravljanja otpadom da se usaglasimo sa direktivom 98/2008, okvirnom direktivom otpadu. A onda znate i sami, kad se sami, umesto da pojednostavimo i idemo samo izmenu toga, onda su krenule razne želje i da se izmeni još po nešto, pa dođo smo skoro do 50% izmena, da. I onda stvarno počinje da gubi nešto smisao, međutim, mi im obaveze moramo da izvršavamo neke u radu sa zacrtanim planovima i u tom pogledu nama apsolutno odgovaraju sastanci sa vama i javna slušanja apsolutno nam odgovara, da i vi nama ukažete na vreme, na ono što možda mi ne vidimo, vi sa političkog stanovišta, mi sa stručnog stanovišta. Opet kažem, dok mi to prolazimo kroz to, imali smo 2013. godine povodom istih zakona, izmene i dopune, imali smo javne rasprave. Umeđu vremenu, evo, prošlo je to, nije ušlo u proceduri, zakoni su ušli u proceduru, pa su povučeni iz procedure, sad smo opet u proceduri i imamo obavezu da i zbog Evropske komisije, zbog nas samih, praktično prvenstveno zbog nas samih, da olakšamo praktično i investitorima i da olakšamo nama svima život i da napredimo zaštitu životne sredine, jer uvođenjem nove direktive 98/2008 prestaje status otpada za pojedine vrste otpada koje trenutno opterećuju sve žive, vezano za papir, staklo, plastika i na taj način će se rasteretiti i privredni subjekti i država i svi oni u lancu koji su opterećeni s tim. A da ne kažem samo to, znači, zakon o zaštiti životne sredine apsolutno je zreo da radimo novi. Međutim, ja opet kažem, imamo planove zacrtane, moramo da u zakon ubacimo, odnosno da transponujemo određene direktive. Opet kažem, i tu smo došli do 50% izmena i dopuna, ali potrudit ćemo se apsolutno da što uspešno završimo ovu vašu pomoć, apsolutno. Mislim, bez vas mi ne možemo sami da se izborimo za to. Gde se nalazimo sada? Nalazimo se u, još uvek nismo dobili od zakonodavstva i od Kancelarije za evropske integracije mišljenja,
Ovih zadnjih dana, znači već istekli negde i mesec dana rokovi za dostavljanje mišljenja, dobili smo neke primedbe, usaglašavamo, mi smo već preveli to na engleski jezik, ali još uvijek nismo poslali, zato što još uvijek usaglašavamo tekst konačan. Neće tu biti puno za prevođenje, mislim, mi kada budemo usaglasili to, taj tekst kada budemo napravili, mi ćemo to prevesti i poslati zvanično Evropskoj komisiji, od njih očekujemo odgovor. Predlažem, mislim sad predlažem, od vas zavisi od nas, da kada budemo imali tekst zakona, konačan neki integralni tekst, ne kažem da konačan onaj nacrt u smislu pred odlazak baš na vladu, ali nešto pre toga, da imamo i mi vremena da još nešto promenimo, da se onda dogovorimo i da obavimo te javna slušanja. Samo posebno pitanje jedno. Hoćemo li da imamo za sva tri zakona javno slušanje ili da razdvojimo možda zakon o zaštiti prirode posebno, zakon o zaštiti životne sredine i zakon o upravljanju otpadom, da li to zajedno možda, pošto ima dodirnih elemenata, ima nekih preklapanja, odnosno međuzavisnosti. Tako da, čisto vas pitam kako ćemo, ali u svakom slučaju, gospodine predsedniče, tu smo, da se dogovorimo. Znači, realno je očekivati otprilike za nekih 20-ak dana, ali bit ćemo u kontaktu, u svakom slučaju. Znači, ne moramo mi da čekamo od Evropske komisije da dobijemo mišljenje pozitivno, jer oni to mogu i za mesec dana. Taman da imamo dovoljno vremena i do sednice vlade, a i pre toga da imamo vremena mi da završimo ovaj deo tu. Jer kažem, dosta primjedbi došlo, neke su ozbiljnije, neke su manje ozbiljne, u suštini dosta toga smo prihvatili, možemo prihvatimo, ali u svakom slučaju od ministarstva finansija, ono što smo dobili, moramo sada da se usaglašamo zakon. Da, moramo da usaglasimo zakon, u svakom slučaju. Hvala najviše. Hvala, gospodine Vesiću. Hvala lepo. Uvaženi predsedniče odbora, narodni poslanici, gospođa ministarko, predstavnici ministarstva i poštovane kolege, zaista želim da zahvalim na mogućnosti kroz ovaj mehanizam zelene stolice da mi iz civilnog sektora ukažemo na neke stvari. Naime, svako unapređenje zakona prvenstveno iz oblasti životne sredine je veliko napred za nas. Ono što je lepo i gospodin Vesić rekao, kako se donose zakoni, mi imamo još brdo zakona koje trebamo da usvojimo. Ali ono na što bih želala da skrenem pažnju, a to je primena zakona. Danas su tema nacionalni parkovi. Ono što iz prakse možemo da vidimo, a to je da je izuzetno loša primena i da čak i vlada radi na tome da vrlo vešto ono što je jasno struka rekla, da ono što imamo recimo u procesu učešće javnosti o životnoj sredini, da se ne uvažava mišljenje građana, a recimo imali smo ranije izuzetno primera, jedan od primera je da je ministarstvo dalo negativno mišljenje, što je bilo potpuno ispravno kada je bila u pitanju procena uticaja na životnu sredinu, kad su u pitanju bili Stara planina, i da je stvarno struka i ministarstvo se lavovski borilo, ali zbog političkih interesa ta struka i stav ministarstva se nije poštovao. Ono, opet se vraćam, na što želim da ukažem, mi ćemo imati jako dobar zakon, ali recimo poslednja odluka o izmenama i dopunama, odnosno odluka izrade izmena i dopuna prostornog plana područja za posebne namene Nacionalnog parka Kopaonik, ispada da sa jednim dekretom se menjaju granice Nacionalnog parka, tako da sad svaka opština, ako se pojavi neki zanosni investitor, može da kaže, e pa sad puj pike ne važi, sad mi primamo neke pare. Ne može. Uloga parlamenta, a naročito ovog važnog odbora za životnu sredinu je da štiti nacionalne interese. Znači, nacionalni park je nacionalni interes. Tu, kao što smo videli iz ovoga kad ste glasali za da li će biti struka plaćena ili neće, pa ste partijski i ste se na kraju usaglasili. Ja vas molim da kada donosite odluke koje su od nacionalnog interesa, da tu zaista ne postoje
i ovde ne bi smele da postoje granice ni partijske, niti bilo koje. I da vi kao narodni poslanici, ja sad se obraćam vodećoj većini, vladajućoj većini, ne dozvolite da nekad što izgleda, da kažem, plus, ne bude veliki minus u budućnosti. Hvala vam puno. Zahvaljujem. Dobro, samo formiranje saveta korisnika je već nešto što je želja da se uključe i građani u funkcionisanje i to je jedan napredak kad je u pitanju ta veza. Da li još neko želi reći? Ako ne, ja zaključujem sednicu i zahvaljujem se.